Ovaj saziv faktički završavamo onako kako smo ga i počeli. Ljudi koji su sa ulice bukvalno došli u ovu Skupštinu ni danas u njoj ne sede, a vidite kako se ponašaju i sad. Dakle, ovako je izgledao i početak saziva. Ako se sećate, ovako je početak saziva izgledao, samo što je predsedavao čovek koji je zloupotrebio Poslovnik odmah, tako što je sam sebi bez ikakvog razloga dao reč i održao predavanje na koje ga niko nije ni pozvao, niti mu bilo šta tražio. Nažalost, mnogi dobri maniri u Skupštini Srbije, dugo stvarani i dugo građeni, su u ovom sazivu pali u vodu. Kao što vidite, to će tako da traje verovatno do poslednjeg sekunda ovog saziva, dakle i sutra kada budemo glasali imaćemo isto ponašanje. Ljudi koji su groktali i uzdisali kada su devojke iz Srpske napredne stranke dobijale reč, ljudi koji su duvali u vuvuzele, koji su doživljavali nervne slomove, koji su urlali, koji su se 3 puta zaletali da se biju sa poslanicima Srpske napredne stranke, koji su psovali majku poslanicima Srpske napredne stranke, koji su se zaletali da tuku predsednika Republike, koji su se zaletali da tuku predsednicu Vlade. Sve smo to videli u ovom sazivu i to u ovom sazivu zaista stvara jedan ružan presedan za neko buduće vreme. Nažalost, činjenica da su ovi ljudi okupljeni oko tajkuna Dragana Đilasa i njegovih para, verovatno da će neki od njih i u narednom sazivu biti u ovim klupama, videćemo koliko njih i videćemo ko od njih. Ovo što smo danas imali priliku da vidimo, sa druge strane je bilo kandidovanje za liste, vidi me Dragane, to je otprilike bila varijanta koju smo danas gledali, ali dobro, i to smo završili, Bogu hvala. Mi smo dali sve od sebe da uradimo važne stvari za državu, usvajali smo budžete koji su donosili povećanje plata i penzija, koji su omogućavali razvoj ove zemlje, investicije, izgradnju puteva i u tome smo u velikoj meri uspeli i to se vidi po rezultatima koje građani svakodnevno mogu da vide. Isto tako, usvajali smo zakone kojim smo menjali određene stvari u Srbiji, usklađivali se sa nečim što je i evropska praksa, a sa druge strane usvajali zakone koji su donosili konkretne boljitke našim građanima. Nažalost, nije ceo parlament u tome učestvovao i kao što vidite i sada 8 ljudi iz opozicije sedi tu i to su ljudi koji kažu da treba da im date poverenje, dragi građani, da oni u narednom periodu vode zemlju. A želim onda da obratite pažnju, ukoliko kamera to tek može da snimi, na jednu ružnu i tužnu situaciju. Da vidite ovu gospođu, ovu divnu ženu koja sedi potpuno odvojena od svih njih, koji su doveli dotle da su je najurili iz njihove grupe, niko ne sme ni da joj priđe ni da s njom razgovara i to je otprilike ono što rade i građanima. Besramno, beskrupulozno, bezdušno zloupotrebe svakoga, jer ta gospođa je, iako politički se vrlo razlikujemo, uvela njih sve u priču i oko ekologije i oko svega drugoga. Nisu znali gde je Stara planina dok im ona vrata nije otvorila. A vidite gde sada sedi i gde su oni koji su na toj njenoj priči izgradili danas svoje karijere. Ali u svakom slučaju, to je ono, dragi građani, što čeka i vas. Da vas iskoriste, da vas zloupotrebe, a onda kada budu napunili svoje bisage i našli tajkuna Đilasa koji će da stane iza njih, vi im više nećete biti potrebni, tražit će nekog novog sponzora, tražit će neko novo društvo. I to je ono što je ružno i tužno, ali istinito i znali smo kako to izgleda. I kao što vidite, evo sada možete i da čujete, i ovo nikad nismo imali u Skupštini Srbije, da se narodni poslanici ponašaju kao deca predškolskog uzrasta, puštaju muziku u Narodnoj skupštini, donose mikrofon, prave light show. To zaista mnogo više govori o njima nego o bilo čemu drugom, ali sa druge strane i to imajte u vidu kada budete glasali i kada budete odlučivali. Da li želite nekoga ko će ovde da radi ili nekoga ko će sebe da predstavlja onakvim kakav je, a sa druge strane
za vas neće uraditi ništa. To što vidite da su prostaci i primitivci neće ništa značiti za vas. Mi ćemo to imati prilike da gledamo, tome da se čudimo, ali za državu neće doneti ništa. Što se tiče argumentacije koju smo imali prilike da čujemo ovde u svim raspravama, ona je bila ista od prvog do poslednjeg momenta. Apsolutno ista od prvog do poslednjeg momenta. Sve priče koje su pričali u svojim medijima, sve priče koje su pričali u svojim emisijama su ovde prepričavali najgore moguće klevetničke tekstove Milovana Brkića, objavljivali ovde najgore moguće izmišljotine i laži i kao što vidite ništa im to nije pomoglo, jer kad pogledate rejtinge sami sebi nisu uspeli da pomognu, na istom su nivou na kom su i bili. Nažalost, često smo, bar mi kao Srpska napredna stranka, stajali sami. Možda smo nekada, i tu krivicu apsolutno preuzimam na sebe, pali pod atmosferu koja je bila ovakva i onakva i možda je moja greška bila što sam sebi dozvolio da u nekom trenutku zaličim na njih. I to je nešto o čemu ću duboko razmisliti za moje buduće delovanje u politici, da li treba sebe u bilo kom trenutku spustiti na taj nivo da zaličiš na one ljude sa druge strane. U bilo kom trenutku, na bilo koji način. Ja sam mislio da je potrebno prostaku odgovoriti prostački da bi te razumeo, jer ne zna drugu reč da razume i kao što vidite ne prestaje ovo i vidite da jednostavno ni ovaj ni onaj način vam neće omogućiti da budete shvaćeni i da se bilo ko u bilo kom trenutku promeni sebe, promeni svoje ponašanje, pokuša da se uljudi, bar glumi da je normalan. Toga jednostavno nema i to se neće desiti. Oni će biti onakvi kakvi su, kakvim ih je Bog stvorio i kakvim ih je okolina odgajala. Ali ono što jeste za mene pre svega nauk jeste da ubuduće treba da razmislim da li to želim da radim sebi i da li to želim da radim stranci kojoj pripadam i da li to želim da radim građanima koji su za nas glasali. I na kraju, na izborima koje ćemo imati za mesec i po dana glasaće se o dve vizije Srbije. Jedna je izražena kroz 1 milijardu evra, kroz 619 miliona do 2016. godine i ono resto, dakle, kroz Dragana Đilasa, koga su nam danas ovde uneli na kartonu i na stiroporu, na jedan način da sa tim čovekom valjda treba da komuniciramo tako što mu gledamo lice. To što su mu, kako kaže kolega, odsekli glavu, to više o njima govori. Ne znam gde je ta glava na kraju završila, ali vidim da ni nje više ovde nema. Ono što bih zaista voleo to je da tog čoveka vidimo imenom i prezimenom na narednim izborima, da građani ne budu obmanuti kao milion puta do sada, nego da se konačno i on ne za nešto kandiduje, a da sa druge strane imamo priliku da građani kažu da li žele takvu Srbiju, njegovu Srbiju, Srbija u kojoj je Telekom radio za njega, a ne za narod i za državu, Telekom koji nije isplaćivao dividendu u budžet, nego su te pare završavale u njegovim kompanijama i na njegovim računima, Telekom i druge kompanije koje su bile dužne da se reklamiraju preko njegovih firmi, pljačku, besramnu pljačku neviđenih razmera i to je ono što nam nude Šolak, Đilas i sva ova njihova bulumenta likova, ova galerija likova koju smo posmatrali godinu dana. Sa druge strane, mi želimo da nastavimo da radimo, želimo da nastavimo da se borimo, želimo da nastavimo da Srbija pobeđuje, želimo da nastavimo da se Srbija razvija, da razvijamo vojsku, da razvijamo industriju, da razvijamo poljoprivredu, da razvijamo sve segmente našeg društva i da već tamo na kraju tog mandata 2027. građani mogu da apsolutno svedoče kakve promene su napravljene u periodu 2014. do 2027. godine i to će biti nešto što će na jedan vrlo jasan način pokazati da posle tog perioda, dakle 4 godine, Srbija više neće moći da bude okrenuta nazad. Preći ćemo taj jedan momenat posle koga ni oni neće moći više ništa da upropaste. U svakom slučaju, zahvaljujem se svima koji su
učestvovali u radu ovog parlamenta, bilo da pripadaju vlasti ili opoziciji, iz prostog razloga što je ovo jedno važno i veliko iskustvo za sve nas. Mnogo smo toga naučili jedni od drugima. Nažalost, još jednom kažem, moja je greška što se nisam držao one stare narodne mudrosti da se nikada ne valja sa svinjama u blatu, jer ti se ispravljaš, a svinje je lepo. I to je nešto što ću ubuduće u svakom slučaju imati kao na umu. Najzad, na narednim izborima pozivam građane da pogledaju rezultate, da manje slušaju te priče. Političari uvek govore u korist onoga što im je politika i to je normalno, ali pogledajte semafor, pogledajte puteve, to je ono o čemu možemo da govorimo. Dakle, pogledajte puteve, pogledajte škole, pogledajte bolnice, pogledajte sve ono novo što se u Srbiji gradilo, radilo, to je ono što govori o tome ko je radio i ko je izgradio. A oni koji su iza sebe ostavili ništa će samo ubuduće moći, ukoliko dobiju vaše poverenje, mi ćemo naravno to poštovati, ali će od Srbije i napraviti ono što su pravili ranije, a to je jedno veliko ništa, dok će njihovi džepovi biti prepuni sa još milijardu evra vaših para. Pa onda izaberite. U svakom slučaju, još jednom hvala svima i da znate da nam neće biti lako, drage kolege. Biće vrlo teški izbori, kao što vidite, svi će biti protiv nas, apsolutno svi, neće biti tu neke velike razlike, levi, desni, ovi, oni. Sve će to na kraju da bude u Đilasovom novčaniku, u Đilasovoj kasici, svi ti glasovi, njima treba jedan poslanik više i ta je priča završena. Vrlo će se lako dogovoriti. Na kraju krajeva imate izjave koje smo danas mogli da čitate, gde oni kažu treba im da imaju više, Đilas kaže jednog poslanika više, Miloš Jovanović kaže svi zajedno, dakle i levi i desni protiv Srpske napredne stranke i protiv Vučića. Dakle, to je ono što je poruka, mi smo tu poruku dobro razumeli, jedina brana tome smo mi i zato da se dobro pripremimo i da u narednoj kampanji najubedljivije pobedimo, da obezbedimo Srbiji razvoj i da obezbedimo ovima još 4 godine ovakvog ponašanja. Mi ćemo istrpeti, ali bar štetu Srbiji praviti neće. Hvala.